Ali malo, zar ne bi bilo ekstra isprobati ovaj krevet ovako, nego tamo? Pa ne. Vidi stvarno ono kako je lepo. Jest. I soba i sve. Ali seljački je zato, ano, pam, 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 pam. Jest. Pa ja. Jorgan Planina. Ej, mau! Mau, mi kad izađemo odavde, ja ću s tobom imati seks samo u tuš kabine. Nikad neću van tuš kabine. Stvarno ti kažem. Ja sam zaboravila kako je to imati normalan seks. A ti si imala seks u mene, jel? Ne, mau. Nego kažem ovako, što sam gledala na... Kako kažeš tako, mau? Televiziji. Da, mau. Ne mogu ko prasići da se valjam u posteljini, se preznajim. U nama teče.